Izložba Pesnička štafeta je jedinstveno kulturno nasleđe, jedna od aktivnosti u okviru Pesničke štafete. Pokušali smo da kroz niz printova koji datiraju od 1975. do 2018. godine pokažemo značaj i veličinu naše pesničke štafete, koliko je tu pesnika, autora, zapravo pesama za decu prošlo i koji je kulturni značaj za jedan grad i za jednu državu naša manifestacija. Ono po čemu manifestacija jeste specifična jeste da ne promoviše samo stvaralaštvo za decu, nego i dečije stvaralaštvo. Dakle, trudimo se da u svakoj od škola pronađemo onu decu koja imaju afiniteta ne samo za stvaranje stihova, nego koja su talentovani glumci, koja su talentovani recitatori, umetnici, budući da nas oni svojim kvalitetnim programima dočekuju u svakoj od škola. Ja sam imao zadovoljstvo da dva puta budem pesnik gost ili pesnik domaćin ili pesnik voditelj, kako smo to već sve nazivali. Na svoje veliko zadovoljstvo, evo i treći put sam ovde, nažalost povod je taj koji jeste. Mi zapravo pravimo omaž Igoru Kolarovu, obeležavamo i njegovo delo i ono što je on značio na književnoj sceni kada govorimo o književnosti za decu, i nas petoro smo zapravo bili voditelji ove godine, podelivši to na po dva dana susret sa decom u školama u Srednjobanatskom okrugu. Jako mi je drago što sam tu, baš mi je i čast i zadovoljstvo i ne znam kako to drugačije da kažem. Jedan doček iz škole Servo Mihalj u Mužlji sam podelio preko društvenih mreža i da mogu da vam kažem da je preko 25.000 ljudi to već videlo, da su delili taj snimak iz drugih zemalja okolnih i da su pitali sami sebe kako je moguće da u Srbiji dočekuju ovako pisa za decu, zašto se to ne događa u našim zemljama. Ovo je jedan od divnih primera da pisci, voditelji odlaze po školama, tamo komuniciraju s decom, dakle objavi se knjiga koja je tu dobar primer kako se to radi. Stimulišemo i decu da i oni na neki način pokažu i kažu šta hoće. Pesnička štafeta, evo, gotovo pola veka funkcioniše, pola veka se mi radujemo toj pametnoj deci, pola veka se i ta pametna deca raduju piscima, voditeljima. Ono što je bilo lepo jeste da smo videli da zaista onaj lament nad tim da deca nisu zainteresovana za knjigu i čitanje ne stoji i odgovorno tvrdim, njega su izmislili ljudi, odrasli ljudi koji ne vode računa o sopstvenoj duši i koji sami ne čitaju knjige. Sa ovom manifestacijom nekako Zrenjanin postaje i lepše i kulturnije mesto, sa takvim Zrenjaninom i naša zemlja, a sa takvom našom zemljom nekako čini mi se da i svet postaje bolje mesto. Ovom prilikom Gradska narodna biblioteka bi želela se zahvali svima koji su učinili pesničku štafetu 2018. mogućom, a to je Grad Zrenjanin, Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje, Telekom Srbija, koja je u infocentru, delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, kompaniji Gomex, izdavačkim kućama Kreativni centar i Propolis Books, Mrkšićevim salašima i pekari Omladina.